moram na ovaj posao. Moram ja sa šefom da popričam, da mi da par dana slobodno. Ne mogu više ove smene, svaki dan noćne smene. Nisam se naspavao uopšte, morat ću da odem do kuće bar jednu kafu da popijem i da uzmem jednu za poneti. Inače ja veče neću moći da izdržim. Konačno sam stigao. Idemo da vidimo da li je tu moj brat Miloš što radi. Nadam se da on radi obično, radi noćno. Nadam se da radi i sad. Kuva najbolju kafu. O, brate Miloše, opet i ti noćna, a? O, dobro čuđene, pa evo uvijek. Mora tako šef naredi. A, verujem. I meni isto. Morat ću da popričam sa šefom da mi da par dana slobodno. Inače ovo ne vodi ničemu. Pa znam, brate, ko meni isto katastrofa, brate, moram ja isto ti to da vidim, brate. A, znam, verujem ti. Znači, ne mogu izdržati više ove noćne smene. Bukvalno mi daje cijela nedelja, znam, cijela nedelja samo noćne smene. A svima ostalima daje po danu, ja sam sam. I onda mi se nakupi posao i znaš. Ne, vidiš kako se to vidi. Verujem. Evo reci mi što da popiješ nešto. Daćeš mi jedan kratki espresso. Dobro. I posle jedan za poneti. Dobro, sam zapišem ja to. Dobro, sad ću ja to da napravim malo. Važno. Evo, brate, sad ti je kafa sveže vruće. Hvala. Samo ti vas pakujem na sve 7 sekunda. Nisi zaboravio šećer da staviš. Pa nisam, brate, ja sam te stavio lepo, evo, izvoli. To možeš da uzmeš, to je za tebe. Reci ti meni koliko sam ti dužan. Dužan si mi, brate, sve ukupno oko 300 dinara. Sad je poskupila to malo. A verujem i sve je poskupilo. Evo izvoli. Hvala ti, brate. Ništa, ja ću ti reći kad da mi spremiš onu drugu za poneti. Onu drugu, važi. Ako dobar espresso, koliko mi pomaže, ne mogu da opišem. Nadam se da će mi pomoći da izdržim. Miloše, Brate, reci. možeš da mi spremiš onaj kapućino što sam ti rekao za vama? Može, naravno, sad ću ga napraviti. Brate, za tebe sveže vruće je spremno. Znači, hvala ti, koliko sam ti dužan. 10-20 dinara. Evo, izvoli. Hvala ti, stvarno spasio si me ovo večer. Ma ništa, te sve u redu. Ništa, vidimo se onda sljedeće večer. Vidimo se. A i možda i ujutro. Ajde, vidimo se. Ćao. Imao sam svoj espresso. Sad, idemo na posao, pa da vidim sa šefom ako je tu, da popričam s njim za te slobodne dane, inače od ovoga nema leba.
Ja, ovi krševi, šta nam da ovaj šef, neće ništa da radi, samo da se muči. Kolega, O kolega, kako si? otkud ti u noćnoj smeni? Evo vidiš, mučim se oko auta i šef mi rekao da treba da radim. Pa kaži mi, je li on tu? Otiše da spava, rekao da ga niko ne budi, inače će da bude svašta. Pa sad kad mi treba, nema njega nigdje, nego ti meni kaži šta je sa vozilom. Pa otišla lamela, mora se zmenjuje krike i tako. Pa skogo su sva vozila bila na tehničkom, šta je sad ovo? Pa znam, ali krševi su krševi. Ništa, idem ja onda da se upišem u smenu pa se onda mi vidimo. Ajde, živi bio, ja još malo da pogledam. Ajde. Opet ovo mesto. Dosadilo mi poslije 3. dana kad sam ovdje došao. A već mi je koji mjesec. Da se upišem ovdje. Idem da se presvučem i da krenem da radim i ovu smenu. Eto smo rješili. Sad da se presvučem i da idem više da radim i one, da prevozim i pijandure i sve. Ne mogu više s njima. Ne mogu. Treba mi odmora. Inače od ovoga nema ništa. Uniformu smo uzeli. Sada idemo da uzmemo vozilo i da čekamo pozive. Ja se nadam da će mi ovo večer biti bolje nego prošlo. Prošlo je bilo haos. Kakvi su me svi zvali i svakakvi. Bolje da nisu. Ali dobro. Bar mi je večer prošlo brže nego ikad. Taj parking, opet ista vozila. Ne mogu. Majke mi otići ću kod šefa da ga budim, ako treba makar mi otkaz dao. Ali ima da mi da nedelju dana slobodno, inače ćemo se on i ja posvađati. Znači, ne mogu više, ne mogu. Do glave mi je stiglo, ne mogu. Ajde, idemo. Kolega, stani. Poboravio sam da ti kažem, rekao ti je šef kad završiš 3. smenu da ideš do njegove kuće da mu se javiš, valjda treba i 1. smenu da radiš. Šta treba da radim? I 1. smenu? Da. Ma je on normalan? Ne znam, rekao je da mu se javiš da ne bi odbio otkaz. A on i ja ćemo se posvađati. Ne znam, rekao je da ideš do njegove kuće i 3 puta da mu pozvoniš. Ja ne mogu, sad ću se posvađati s njim. Hvala tebi što si mi rekao, ajde vidimo se. Ajde, vidimo se. Sad ću ja da vidim šta on misli. Čakaj, nije mu ovdje, gore mu je na spratu. On će mene da stavlja u 1. smenu, pa sad ćemo se posvađati, pa to je to, makar otkaz dobio. Ne mogu ja ovako više. On će mene da stavlja iz 3. u 1. Alo! Šefe! Ajde, buđenje! Šefe! Joj, ko mi kucu ovo dobar, rekao sam im lijepo da mi ne bude, ne, oni ne vredi njima. Njima ću svima dati otkaz sad, istim vam.
sekunde. Pa dobro bre šefe, kažite, ste vi normalni? Ja jesam, a što si ti došao u pola 11 mi uveč ovde? Zato što meni da se prenosi umjesto vi da mi kažete kao šef da ja radim treću i radim prvu. Znači ja radim kompletno 24 sata. Pa čekaj, a ko tebi uopšte rekao za prvu smenu da ti radiš? Rutke, Koji Rutke? Jer ti on šef ili ja? on mi Jesi tako ti- prenio da ste jesi vi ti- rekli. Jesi ti pročitao raspored na zidu što sam ja vam ostavio za smene? Ne. Super. Sad lijepo ćeš otići u firmu i pročitaj raspored na zidu što piše. Ti si Neću. sutra slobodan trebao da budeš. Ali posle ovoga nećeš ni sutra biti slobodan, nego ćeš raditi i sutra treću smenu. Šta si bre rekao? Ko neće da bude slobodan? To što si čuo. Hoćemo sada da se pokačemo ti i ja ovde. Možeš da dobiješ smanjenje plate. 20%. Možeš i ti i bez zuba da ostaneš. Znači tako, Rutke je probao da mi smesti, za šta? Za posmanjenje plate? Ne mogu da verujem. Čekaj, zvoni mi telefon da im ko je. Kolega, jel možeš dođeš po mene, treba da me odbaciš da pokupim neke delove za auto. Ok, evo stižem, ne brini ništa, tu sam za par minuta. Ajde, čekam te kod firme sam. Ajde, tu sam. Ajde, ćao. Znači tako, taman mi se... Sad će on da vidi, evo ga, kolega što čeka. Kolega! Stigo si. Da, ajde upadaj. Kako si stigo? Pa pazi, sad ćemo ti ja nešto da popričamo. Ajde ti meni reci, zašto si ti mene slago? Kako mi si slagao? Sad sam bio kod šefa, on kaže da ti ništa nije rekao. I da raspored piše da sam ja slobodan. Ja samo prenosim kako mi je rečeno, ništa, slagao nisam. Pazi, ili me ti lažeš, ili me on laže. Treće nema. Ili ti hoćeš da mi oduzmeš poziciju, da dobijaš veći bonus, ili ne znam. Znači, hoću odgovor odmah. Znaš ti našeg šefa kakav je? Šta je on je da ti pričam? Mene ne zanima zašto si ti rekao. Pa on mi je rekao da ti prenesem da radiš prvu smenu. On kaže da nije tako. Ne znam, ja samo pričam kako mi je rečeno da prenesem. Dobro, ništa, mi ćemo posle da odemo do njega zajedno, ili ćemo ujutru to da rešimo kada on bude došao. Nikakav problem. Gde treba da te vozim, reci mi da tu se otarasim, odmah ne mogu ni da te gledam. Pa, ako nije problem da šokujem da. Sad ćemo rešiti. Da vam neko ulje i još neki deo da kupim za auto. Ma ne interesuješ me, brate. Znači, ako je istina da si probao da me zajebeš, mi nemamo više šta da pričamo. Razumeš? Mi smo završili. Što si ljut? Što sam ljut? Će da vidimo mi sa šefom šta on bude rekao. Evo ti, samo mi se sklanja i sa face. Vidimo se. Idemo zajedno kod šefa kad se vratiš sa sve. Nema problema. Vidimo se. Evo, dobro večer, sam dobio taksi. Da, tako je. Može li jedno vozilo iza opštine, tamo onaj kafić, ako znate? A, Miloše, ti si? Da, jesam. Pa nemaš problema, evo ja sam tamo odbacio kolegu, evo dolazimo odmah po tebe. Ajde, dobro, samo malo ono, ako nije problem da požuriš, možeš mi dobro, moram da idem kući. Evo stižem odmah. Ajde, Evo, nemaš problema. Ajde, vidimo se uskoro. Ajde. Vidimo, rekao Miloš preko telefona da mu nije dobro, pa mora malo da požuri. Evo, stižemo. Dobro večer. Miloš, šta ti, jesi okej? Ma jesam to danas. Kaži mi gdje idemo. A teraj, brate, do moje kući. Ništa, ajde idemo. Kaži mi kakva ti bila smena. Brate, onako nije bilo baš vrte, razumijem, bilo to posla tamo vamo. A radi se, znaš, ono, brate, non stop stojiš. To je problem, brate. A verujem ću. I brate, razumiješ, ovako nešto malo sam što slabio i razumiješ.
A verujem, vjerovatno si i ti iscrpljen. Ja sam bio kod šefa, svađali smo se. Ozbiljno. Ma da. Pričat ću ti ja jednom drugom prilikom. Kad budem došao na kafu ako budeš radio. Ma dobro, pa to, da. Ništa, ja vozim te kuće. Samo pokret. To bi da rekli... Zapamtit će za ono što vam meni bude ovako kasno. Obojica u firmu da su se stvorili Ognjen, Lekić i Rutke. Jao, šta je sad bilo? A, verovatno je za ono što sam ga probudio, što smo se svađali. Verovatno je sad besan na nas. Samo sam htio da odmorim par minuta. To je za sve one igutke koji vidjet će on, samo ja da se pojavim u firmu. Pa ništa, ne preostaje mi ništa drugo osim da odem do firme. Nek mi je Bogu pomoći. Šta je, evo me kod baze. To, on. Izgleda da i on se plaši od šefa. O kolega, i ti si došao. Mene je zvao šef, otkud ti ovdje? I mene je zvao isto. Sad ćemo da utvrdimo ko laže, da li ti ili on. Ko mene zajebava ovdje. Nikakav problem. Kako je prošla smena? Ako mi veruješ, veoma smorčina je bila. Nikog nije bilo, imao sam samo jednu mušteru i to je to. Mene kad si prezio što poslije pio sam kafu. Znači, nikakav dan. Sad ćemo da utvrdimo laž. O, došli ste! Došli ste! Šefe, Sedite! Kako zaduženje mi dobijamo ovdje, a? Uf. Zaduženja, a? Ajde da čujemo u čemu je reč, u čemu je problem. U čemu je vaš problem da mene budite? Hoću da znam ko ovdje laže. Lutke kaže da ti lažeš, ti kažeš da on laže. šefe, ti si meni rekao da ja njemu prenesem da radi prvu smenu. Au, momci! Aj budite tu, sad ću ja doći. Nemoj ti meni momci. Momci, Izvolite. obojica u mojoj kancelariji skinite dužnost. Molim? To što ste čuli, toliko od mene. No. Ja sam sad zbog tebe dobio smanjenje plate 10%. Ti znaš Zbog šta mene? Da, zbog tebe. Da, zbog tebe. Znaš šta meni tih 10% znači? Znaš kako? Greška je šefova, ne moja. Ma slušaj mene sad. Ti i ja se više ne poznajemo. Ne Zašto pričamo, tako? Zašto tako? slušaj šta ti kažem. Ne komuniciramo, ne razgovaramo. A zbog čega? Samo smo kolege. Zato što ja tako kažem. Ne treba mi više ovaj stres. Pa što pravimo sa problemom sad? Ne interesira me. Rekao sam ti. Ajde, čao. Nemoj da si tako da. Ajde zdravo. Zdravo. Što ovaj šef Stavi ću opet opet hoće. ovaj. Ja opet tebe moram da gledam ovo večer. Taman sam mislio da te neću više gledat, bar ovaj dan. Šta li sad muljam, ne interesuje? Slušaj me bre, ja sam ti nešto rekao. Znači neću da te čujem više. Idemo da vidimo šta je šef hoće i neću da te gledam više. Dobro, ulazi. Ne, smari. Jeli bre, kome si ti rekao da ne smara? Smaraču Tebi. Ču ti bre smaraču jedan. Ti će meni rekao da se smari. Da, ja ću ti kažem, šta imaš ti meni da govoriš, ko si bre? Ja sam jedan jedini, nikad ne ponavljam. Ti si jedan jedini, niko i ništa. Da. Ne znam ko radi svaki dan treću smenu i umire. Što si bre rekao? Sada ti stavim ovdje te ovdje stesti. Ajde, sed i ću da čekam da vidim šta. Tako sam i mislio. Lekiću, Da? jer se tako govori o kolegi? Aj,
Sletelo. Jer ti viš ovaj laptop ovaj ovdje na stolu što stoji? Dobro. A ti znaš da taj laptop snima kamere i zvuk od napage? U dvorištu firme naše. Imaš kamere. Da. Čuo sam te, šta si rekao? Sad si izvini kolegi. Neću. Izvinimo se odmah. Mora da bi se izvinjavao. Nije zaslužio. Ruski, izvini se kolegi. Neću. Nećete? Ne. Dobro. Sad ćemo mi to da rešimo na moj način. Reći meni da se neće izvinuti, da će mi se svađati. Sad će lijepo da dobije ugovor o prestanku rada, pa ćemo vidjeti. Ovaj ti bujatom. Ne znam, nisam ga čuo. Izvolite dva ugovora, Kakvi su tu ugovori? izvolite pročitajte. Ovog o raskidu. Šta je bro? Šta je bre ovo? Hoćete da se pomerite ili da potpisujete raskid? Rotki ti prvi. Izvini. Sad ti? Izvini. Tako. Sutra se obojica slobodni i nemate minus 10% od plate, nastavite li tako da ćemo otkaz bez da vas zovemo u firmu. Evo možemo dobiti neke ugovore za salbu. Teško, zato što niste htjeli da se izvinite. Morat ćete još 10 dana da radite na onom starom ugovoru što ste. Lekiću 2 dana si slobodan, Rutke 2 dana si slobodan i onda 5 dana radite noćnu smenu. Da si normalan. Jesam. Sa time već mogu da se nosim kada je već da odmogem 2 dana. Šta tebi Rutke se ne sviđa? Ti se ne sviđa? Na sever. Neće da ulazim u dalje raspravu. Čekaj, pitao sam ti se ne sviđa? Nije bitno. Reci mi da li ti se ne sviđa, ako ti se ne sviđa, Nije vrata su tamo. Radeću. Sve samo da zaradim nešto. Dobro. Znači lijepo sam vam dao 2 dana slobodno, da odmorite, da budete sa ženom kod kuće. I to je to. Vidimo se u sredu u 3. smenu. Vidimo se. Pozdrav. Vidimo se.